Sada kreće rekonstrukcija i drugog dela pijace, na našu radost i zadovoljstvo, s obzirom na to da je polovina pijace gotovo završena sa metalnom konstrukcijom koja je postavljena već, i krećemo sa drugim delom. Mm-hmm. Dakle, neće raditi do završetka radova, mi planiramo, da očekujemo i nadamo se da će to biti do kraja januara sljedeće godine. Da će kompletno pijaca da bude završena ili taj deo? Kompletna pijaca. Kompletna pijaca, ja kažem, dobro. Nadam se, to ne zavisi samo od naših želja, već i od vremenskih uslova i od nekih dodatnih faktora, ali kažem, u svakom slučaju, nadamo se do kraja januara, eventualno da uđemo i u neki dan u februaru, i onda će svi oni zakupci moći da se vrate i da nastave da obavljaju svoju delatnost. Mi smo imali pijacu koja nije uređena, nije sređivana i nije u nju ulagano više od 30 godina. Tako. Dakle, sada prvi put sređujemo nešto gde će zapravo svim našim građanima, sugrađanima biti zadovoljstvo dođu na tu pijacu. Mnogi od njih su preskakali pijacu na bulevaru baš iz razloga što curi voda kada pada kiša ili asfalt nije dobar pa se neko sapliče ili su redovi tako zgusnuti pa onda ne može da se prođe. E sad sve to stavljamo ponovo u funkciju, red i sređujemo sve to da bude primereno za naše korisnike, naše građane. Tako je i za onaj deo grada koji zaslužuje zaista da ima. Znači, imat ćemo dosta manje tezgi, ali mnogo više nego što je potrebno. Mm-hmm. Tako da dobijemo jedan središnji platok, to je središnji deo pijace koji će biti prazan. Na to je jedan put u širini od 15 metara celom dužinom pijace, koji nam omogućava kasnije da se bavimo nekim drugim stvarima, da organizujemo noćne markete, recimo. Aha, da, dobro, da pravimo neke manifestacije koje se organizuju sada u Beogradu i u Novom Sadu, u Nišu, nažalost ne, zato što nismo imali pijacu koja je to tako nešto omogućavala. I onda će to biti nešto što je vrlo atraktivno i moderno i lepo za naš grad, zato što, kažem, Nišli to nisu u Nišu nikada videla.